Ja bih rekao uobičajena sednica gradskog veća pred gradsku skupštinu. Najznačajnija tačka dnevnog reda jeste sigurno još jedan rebalans, pozitivan. Možete ovih dana da vidite u javnosti razne polemike oko strukture gradskih budžeta i o tome da, na primjer, Fiskalni savjet kaže da će lokalne financije potopiti javne financije, pre svega mislim na neke neefikasne gradove, i meni je uvek krivo kada ne istaknu pozitivne gradove i pozitivne primere. Oni često kažu da je grad Kragujevac ili Niš da su u problemu, ali zašto ne kažu da je grad Pirot nije u problemu, nego da je pozitivan primer, da stalno završava fiskalnu godinu pozitivno i da imamo više pozitivnih rebalansa. I to je, sa druge strane, najznačajnije za naše građane, da mi poštujemo prihode koje imamo, da ih pravilno raspoređujemo i pravilno trošimo i da omogućujemo i nesmetano funkcionisanje svih gradskih institucija i ustanova kulture i javnih preduzeća, ali i investicije, ne zaboravajući socijalu. Ostale tačke dnevnog reda su jednostavno predložene od strane nadležnih odeljenja, koje su po planu i programu za odlučivanje negde pred kraj juna. Ovo će biti zadnja sednica pred neku vrstu pauze koja je uobičajena za rad parlamenta tokom letnjih meseci. Očekujemo nastavak sednice u septembru. Očekujemo da se izvrše neke promene, pošto imamo potpisani koalicioni sporazum o tome da će učestvovati dalje u lokalnoj vlasti i predstavnici SNS-a. Oni su sada bili vrlo kooperativni u nekoliko proteklih sednica. Sada će biti deo gradske vlasti, tako da mislim da je ovo jedna od zanimljivijih sednica, ali ne očekujem burnu sednicu, nego da pače jednu u normalnoj atmosferi.